Danas je intolerancija na gluten jedna od najzastupljenijih tema kada se govori o ishrani. Zato upravo o ovoj alergiji ovoga jutra razgovaram sa nutricionistom Milošem Adamovićem. Miloše, dobro jutro. Dobro nam došao ovaj rani jutarnji program Happy televizije. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Kako ste? Je li vam bio problem da ustanete? Nije, ja sam navikao već, ja rano ustajem, u stvari nije problem ustajanje, bitno je kad se legne, ako legnete na vreme, onda je lako ustati i baš mi je drago da smo došli da pričamo na ovu temu koja je jako zastupljena u današnje vreme. Tako je, sve češće možemo da čujemo da su ljudi netolerantni, intolerantni, kako god bi se to moglo reći, na gluten. Zašto je to tako, Miloše? Pa upravo to, ta tolerancija na gluten ili intolerancija na gluten je počela u zadnje vreme da se pojavljaju sve češće. Zašto? Možemo da se vratimo u istoriju malo unazad i da vidimo da su naši preci dominantno jeli žitarice koje sadrže u sebi taj protein. To je jedan biljni protein zvan gluten. I sad, šta se dešavalo? Dešavalo se to da su današnja industrija uzela i genetski modifikovala žitarice kako bi one bile otpornije, izdržljivije na neke bolesti, davale bolji prinos i tako dalje. Zbog svih tih nekih stavki, naše telo je počelo da odbacuje takvu vrstu žitarica zato što one u sebi sadrže mnogo veću koncentraciju glutena nego ova stara sorta, na primjer pšenice, spelta i tako dalje, koje su nekad naši preci jeli. Tu dolazimo do prvog problema, jeste ta genetska modifikacija. Sa druge strane, gluten kao taj biljni protein i sam naziv gluten je potiče od te neke engleske reči glu, što znači lepak, i on jeste stvarno takav, zato što on ima tu sposobnost da bude, ne znam da li ste imali priliku nekad da vidite živi gluten od koga danas većinom ljudi prave biljna mesa i tako dalje, on je jako žilav i lepljiv je i upravo kao takav on ima sposobnost da se zalepi na naša creva i da napravi ovaj problem. Ali ja nikad ne bi okrivio samo njega. Većinom je to multifaktorski problem, problem današnjeg života, brzog života, gde mi jedemo prerađevine od pšenice, znači jedemo najviše pšenično brašno, belo, koje nije od celog zrna i samim tim ulazimo u problem da smo mi već selekcijom odvojili od žitarica vlakna, odvojili smo vitamine i tako dalje, odvojili smo i napravili smo to neko belo brašno koje ima samo 7% hranjivih sastojaka, što uopšte nije za preporuku. Znači, belo brašno možda bude jedan od glavnih uzroka, pšenično. Glutena možemo naći u nekoliko žitarica. Ima ga najviše, znači rekli smo u pšenici, ima ga u raži, u ječmu. U ovsu, na primjer, nemamo. To ljudi većinom misle da ima, ali u ovsu kao bazi nemamo, već se on kontaminira transportom i skladištenjem u silosima gde je pre toga bila pšenica možda. Inači ovas kao ovas. Tako u tragovima, da. Tako u tragovima ga ima i sad kod ljudi koji imaju probleme i alergijske reakcije oni će da odreaguju na ovas iako ovas u suštini nema u sebi gluten. Da, suština je da je dovoljna i mala količina da bi se kontaminirao taj proizvod, odnosno žitarica. A Miloše, često, sve češće, to jest ljudi poistovećuju intoleranciju na gluten sa celijakijom. Tako je. Koja je razlika? Ima velike razlike, to uopšte nije ista ova stvar. Jedno je kada imate alergijsku reakciju, to znači da kada unesete bilo koji proizvod na koji vi imate alergijsku reakciju, da ćete dobijete alergijsku reakciju. Da li je to osip na koži, crvenilo, gušenje i tako dalje. Znači neku alergijsku reakciju imate na neki proizvod. I to mi zovemo alergijama. A s druge strane imamo intoleranciju koja uopšte ne mora da ima takve simptome većinom. Imamo, na primjer, kod celijaka imamo problem sa zapaljenjem 12-palačnog creva, imamo upale, imamo nadimanja gasove, česte dijareje, loše varenje, anemiju i tako dalje, zato što ne propuštamo određene supstancije u krvi što bi trebalo da se propušta. I onda to je totalno dve različite stvari. Alergija i intolerancija su dve različite stvari. A koji su simptomi kod alergije? Kod alergije može da se pojavi, kod bilo koja alergija, ovdje u ovom slučaju pričamo o glutenskoj, može se pojavi koprivnjača po koži, crvenilo, nadutost glave, onda bolovi u grudima, kašalj, curenje nosa i tako dalje. Znači te neke respiratorne infekcije kao da je neka alergijska reakcija, tako da može ti simptomi da budu, a kod
intolerancije. Reakcije su ove što sam naveo, znači imamo nadimanje, loše varenje, česte dijareje i tako dalje. Znači može da bude i iznutra, eto taj problem. Kako se utvrđuje i za koliko nastaje reakcija od kad unesemo gluten u organizam? To je po meni jako teško, zato što intolerancija nastaje dugi niz godina i zašto se ona uopšte pojavljuje. Počeli smo pričamo zato što se genetski modifikuje neke žitarice, pa one u sebi sadrže mnogo veću koncentraciju glutena i to nije prirodno, to ono nije što nismo do sad navikli da jedemo. Ali problem nastaje, većina to i ni doktora ne zna, da nije problem samo gluten, oni okrivljuju gluten. Ima tu mnogo drugih hemijskih supstrata koji se ubacuju u prerađenu hranu koju dominantno današnji čovjek jede, a ti hemijski supstrati upravo utiču na našu crevnu floru. Prevelika konzumacija antibiotika svakodnevno također uništava naš mikrobiom u crevima i onda sa svim tim faktorima mi možemo da utičemo. Ne mora da bude, na primjer, da su žitarice problem. Možda bude jako da je problem meso, koje je, na primjer, pileće meso najviše ima u sebi E407, jedan hidrokoloid, karagenan. On služi da kao hidrokoloid da povuče više vode u to meso i da to meso bude krupnije i tako dalje. Ali on utiče na naša creva tako što se zalepi za creva i pravi mikroranice i traume na crevima i onda na takva creva koja su uništena dolazi gluten i mi okrivljujemo gluten. Gluten se lepi na naše zidove creva, kontaminira i sad kako imamo resice u crevima, kad se gluten na njih zalepi, nastaje jedan protein, zonulin. Taj protein, on kad nastane, kad se zalepi, na tom mestu ćelije zida naših creva propuštaju u krv i što treba i što ne treba. I sad u takvom stanju nastaju autoimune bolesti, kao što je celijakija, kao što je artritis, bilo koje. Znači, u zavisnosti šta prođe u krv od nedozvoljenih supstanci, ako ste popili mleko u tom trenutku pa je kazein ušao u krv, nastaće verovatno antitela neka slična našim zglobovima, pa ćemo dobiti artritis, jel tako? Znači, jako je važno da znamo da gluten kao sam gluten nije problem. Znači, ono što treba ljudi da urade, možda da izbace tu pšenicu odmah u startu, da ne jedu belo brašno, koje je jako opasno. Gluten kao gluten je dobar protein, jako koristan protein u našem telu, ali u tim enormnim količinama kojeg ima u belom brašnu, a jako mala hranjiva vrednost bez vlakana, je problem. Ako se prebacimo možda na neke, naveli smo gde ga ima, ječam, raž, ovas, pšenica, ali imamo na primjer mahunarke i žitarice kojima ih nema, znači to je heljda, imamo proso, amarant, kukuruz je jedan od vrhunskih žitarica, pirinač i tako dalje. Znači možemo da izaberemo te žitarice koje nemaju gluten u toj koncentraciji, ali ono što je jako važno za gledaoce, za sve, celijakija nije neizlečiva bolest. To ćete svuda da nađete da to neizlečiva, da je to doživotna bolest, to je da morate izbaciti doživotno gluten. Ne, to je stanje organizma koje može da se izleči sa rigoroznim dijetoterapijama. Znači, jako su rigorozne, zašto? Zato što isključuju creva iz sistema varenja i dozvole im da se creva očiste. Postoji način, postoje metode, ja imam iskustva, radio sam sa nekim ljudima koji imaju celijakiju, uspešno su se izlečili, da sad mogu da pojedu gluten i da im ne smeta. Ali šta je poenta? Poenta je da se isključe creva. Kako ćemo da isključimo creva? Tako što nećemo da jedemo, to je post. Unosit ćemo samo vodu, tečne sokove, čajeve i unosit ćemo lekovito bilje koje može da očisti to crevo, da sastruže taj gluten i te zonuline sa zidova i da ih izbaci napolje. Šta čisti naša crva? Znači, treba da unosimo velike količine vlakana koje će to da sastružu. Onda možemo da unesemo neke od lekovitih biljaka koje imaju sposobnost upijanja u sebe takvih supstanci, kao što je bentonit glina, aktivan ugalj, zeolit, psilium. Psilium je jako dobra stvar za sve crevne probleme. To ljudi ne koriste skoro. Onda imamo lan. Lan je kod nas isto jako zastupljen, pogotovo svež ako se samelje pa se popije. Znači, imamo način kako to da rešimo, ali je teško u praksi. Teško je nekom reći, aj sad nemoj da jedeš, aj probamo malo da pustimo creva da se regenerišu. Jel ona to mogu? Jel naše telo je mašina za regeneraciju? Ako im to dozvolimo. Ako mu ne dozvolimo, neće do tog procesa doći. To je danas poznato kao autofagija, ali dozvoliti telu da se samo regeneriše i oporavi. Tako da je to jako moguće i u praksi se pokazalo kao izvodljivo. Teško je primeniti.
Tako je, kao što ste rekli, zaista rigorozna je dijeta, ali da li, da kažemo, boleli, odnosno alergični na gluten, ipak smeju nekada prekrše pravila ili... Ovi ljudi koji imaju celijakiju, oni ne bi smeli da prekrše, zato što, na primjer, rekao sam da su creva kontaminirana, da su puna rana, da propuštaju u krv određene supstance koje ne bi trebali da propuštaju i na celo to kupno stanje njima gluten u tom trenutku nije potrebno. Ali opet kažem, ali ako se jedno vremenski period strpe, ubace taj neki post koji će da uspe da ih očisti i da imate danas sjaset lekovitog bilja koje jako dobro utiče na creva, koje jako efikasno čisti creva. Tako da može u tom smeru da se ide kako bi ljudi na prirodan neki način, bez neželjenih dejstava, uspeli da sami očiste ta creva i to ništa nije nešto ni skupo, ni nemoguće. Jako je jeftine su te lekovite biljke, po zdravim hrana mogu da se kupe, tako da imaju ljudi opciju kako da očiste creva i da se ponovo vrate starim režimima ishrane. Ali ja opet savjetujem da se ne jede pšenica, zato što, to je ta genetski modifikovana pšenica, zato što su oni ukrštali nekoliko vrsta pšenica, 6-7 vrsta, kako bi dobili izdržljivu neku sortu koja uopšte nije prirodna. To jest, narod je počeo da se igra Boga, igraju se od onoga što iz Božije bašte uzmu pa modifikuju i posle to daju ljudima da jedu i onda nastaju zdravstveni problemi. Ako se igramo Boga, onda ćemo biti kažnjeni, to jest opet onaj konzument, a to smo mi koji trošimo tu hranu, budemo oštećeni s te strane, znači dobijamo razne bolesti koje nazivamo raznim imenima, a u suštini je vraćanje na onu prirodnu Božiju hranu lek. A Miloše, zašto se javljaju alergije? Alergije su, šta je to? To je u stvari, naše ćelije reaguju na nešto što je u našoj okolini. Što uopšte nije prirodno stanje. Čovjek ne bi trebao da bude alergičan ni na šta u svojoj okolini, jer je potpuno neprirodno da vi budete alergični, pogotovo na nešto što još ne vidite golim okom. Tako da alergije nastaju kao proces dugotrajnog trovanja organizma raznim toksinima, hemikalijama, supstancama. To danas imamo u svakoj hrani, od pojačivača ukusa, konzervirane hrane itd. I mi godinama, bukvalno od malih nogu, još bebe, kad kažu kako to beba se rodila pa alergična, beba se može da se zatruje tako što majka koja je dobila tu bebu je dobila u telu koje je bilo također puno toksina, zatrovana. Znači beba je začeta u prljavoj sredini gde se rađa i gde se opet hrani nekom hranom koja je opet kontaminirana, konzervirana itd. Pobegli smo od prirode i onda kao takvo može da se desi, zato se celijakija i problem sa glutenom dešava i kod male dece. Jer je taj proces koji dugo traje i pogotovo što deca danas jedu dosta genetski modifikovane hrane od pšenice do kukuruza, sve je to genetski modifikovane, stare sorte skoro da više ne možete da nabavite. Tako da je, to je ključni problem, industrializacija cela tih žitarica i tako dalje. A da li je teško dijagnostikovati, posebno kod malih beba? Pa jeste, oni većinom ne znaju zbog čega je, šta je uzrok. Većinom, uzrok većine bolesti jesu creva. U crevima imamo 80% imuniteta i creva imaju jako najsloženiju reakciju sa mozgom i sa celim telom, zašto imaju mnogo veliki broj kako se zove, neurona koji su u toj tečnoj vezi sa celim telom i creva kad nam stradaju, strada celo telo, jer prosto ulazi u krv nešto što ne bi smelo i može se desiti kod beba često da imaju te retke stolice, nadimanja i tako dalje i onda to treba sve pratiti. To je, ja kažem, opet teško da se ustanovi, ali opet trebate se vratite na ona osnovne stvari što možda uradite vi kao roditelj, a da nisu invazivne neke metode, a to je da izbacimo taj pšenicu, da izbacimo taj beli hleb, već da kupujemo ili da umesimo sami, što je najbolja varijanta, od heljde, na primjer, koja nema glutena, jako je hranjiva. Pšenica bela nema 7% samo hranjivih sastojaka, zato što je sve odvojeno. Sve je opna, sve je odvojeno i ostalo je samo zrno koje je samleveno u prah. Nekada naši seljaci, ljudi koji su živjeli na selu, oni nisu imali tih problema zato što nisu imali mlin, nisu imali industriju, već samo bogati ljudi su jeli beli hleb, koji su imali para da kupe te velike mlinove kako bi mogli da odvajaju i da jedu taj beli hleb. To je bila hrana za bogate. I ustanovilo se upravo bogataši razboljevali od tih bolesti, dok ovi ljudi koji su živjeli na selu, jeli staru sortu s celim zrnom, nisu imali tih zdravstvenih problema. Tako da je to negde ključ
problema kod ove bolesti. Uh-huh. Pomenuli ste da u zdravoj hrani postoje proizvodi bez glutena, ali koliko su generalno dostupni u Srbiji? Pa imate sad te, kako se zove, ono što je obeleženo kao free gluten uh-huh. ili ti bezglutenske, ali to je negde s druge strane opet pomodarstvo, malo novi new age koji gura tu priču. Ja se sad ne bi složio s njima da trebamo svi da izbacimo gluten i da se svi prebacimo na tu bezglutensku hranu. Opet sam rekao, gluten je jako dobar biljni protein koji je kvalitetan za nas i ne bi ga totalno trebalo eliminisati, osim kod ljudi, rekli smo, koji imaju ozbiljne reakcije ili imaju celijakiju. Ali kod njih opet se izbacuje na neki određeni vremenski period. Okay. To će u zavisnosti od stanja čoveka, zavisi da će to da bude mjesec, dva, pet ili godine dana. Znači, to zavisi od stanja, to se prati, radi se dijetoterapija, znači ishrana određena za tog čoveka koja će da ima dijetetsko i lekovito dejstvo na njega, gdje će on uspjeti da svoja creva regeneriše i da se ponovo vrati na... E sad ja opet kažem, ne treba se vraćati nikad na ništa što je modifikovano. Opet vraćamo se, ali nećemo da jedemo modifikovanu, nego ćemo da kupimo speltu, na primjer, koja je stara sorta, koja nema te koncentracije glutena u sebi u velikim količinama. Šta je još danas problem? Danas je problem ljudi koji hoće da se hrane navodno zdravo, oni traže zamene i sad došli smo u stanje da ljudi koji ne jedu meso kupuju seitan. Seitan je jedna, to imate po zdravim hranama da kupite, to je čist gluten. Znači, gluten i pšenica se jako puno prerađuje, obrađuje i izbacuje se sve iz nje dok ostane samo gluten. On je nerastvorljiv u vodi i onda oni uspevaju tako da ga odvoje i ostane ta masa koja je jako ko želatin i ima imitaciju mesa, žilavo je i tako dalje. I oni od toga prave meso, ubacuju razne aditive i kako se zove, ukuse, da to bude i da to stvarno liči kao meso i onda ljudi koji pređu na takvu ishranu jedu velike količine seitana, što uopšte nije prirodno. Znači, to je izolat, izvučeno iz pšenice, čist gluten, i to se zamisli, to se lepi na naše zidove i to pravi veliki problem. Tako da ja to ljudima ne bi preporučio da konzumiraju, pogotovo te izolate glutena. Imate da kupite, znači, čisto glutensko brašno i od njega ljudi prave meso i tako dalje. Eto, to je problem, zato što to opet nije prirodno. U prirodi je napravljeno sve u balansu i sve u idealnim odnosima. Koliko ima proteina, koliko masti, koliko ovog glutamina, i sve to u idealnom odnosu napravljeno. Onda se čovjek umešao, pa počeo da modifikuje, da ubacuje neko svoje znanje tu i onda se tu dešava problem. Eto, tu nastaje problem. Miloše, hvala na svim ovim savjetima i informacijama koje ste podelili sa našim gledaocima. Verujem da će biti od značaja mnogima i onima koji nemaju intoleranciju na gluten, a kao što ste rekli, zbog pomodarstva se odlučuju da ga ne konzumiraju.